Radio Bravo, nemam reči. 100,2, moj radio i ja. Moj radio i ja. Radio Bravo, Radio Bravo. Radio koji se sluša bez reči. Dobar dan, poštovani slušalci. Dobrodošli na još jedno izdanje koncerta na Bravo Radio koje smo započeli tu negde oko nove godine i evo sada nastavljamo. I dalje nam je namjera da pokažemo koliko imamo dobri muzičare u ovom gradu i koliko je talenata među nama. Danas su u studiju momci, bez devojke, mada znam da imate devojke po potrebi, a ja ovu emisiju slušaju i vaše supruge, dobro, ali mislimo na one devojke koje umeju da budu ovde pored Vlade i tako dalje, da pevaju prateće vokali ili da pevaju solo, u svakom slučaju. Ono što hoću da kažem, a mislim da vi koji pratite live ovaj naš radio koncert znate ko su Buba Švabe i ko je to, ko stoji iza imena Buba Švaba Acoustic Band. Sjajni momci, još bolji muzičari koji, evo da pitamo frontmana kome je mikrofon otvoren, a i svima je otvoren mikrofon pa možemo da se ovako malo pročaskamo. Koliko godina Buba Švabe već nastupaju na ovom muzičkom tržištu? A dobro, u onoj staroj varijanti koja je i dalje u funkciji, naravno, mi smo već preko 20 kusur godina. Pa zato i pitam. To je u ovoj ekipi sada malo manje, ali isto je to. Priča. Ime se ne menja. Ja znam da si ti bio u Buba Švabama, znam da je bio Čira u Buba Švabama, da je nekad Buba Švabe su činili Despa, Moma. Da, Vome. Da je bila jedna ekipa. Kema, Ermin, Ermin. Da, oni i dalje rade isto tako i po tim imenom, naravno, samo što smo se podelili u toj nekoj varijaciji, ali hvala Bogu, još smo tu jer smo se i okumili. Naravno. Ono što je meni, moram da priznam, dugo godina sam na ovom požarevačkom asfaltu i dugo godina sam bio prisutan tamo gde ste svirali i moram da priznam da umete da unesete raspoloženje, umete da napravite štos, umete da napravite štimuk. Naročito ovim novinarskim slavama. Kažu da novinarima ne treba mnogo, ali šta znam. Znam da ste nam svirali jedno, dve, tri slave i da sam ja bio oduševljen vašim nastupom. Ali vas, ako se sećaš, ti si nam naručivao neke staritete koji su evergreen, recimo. Sećam se da si nam naručio od Arsena Dedića neki... O mladosti, tako. Inače, tako da smo baš bili onako vrlo dirnuti tvojim repertoarom, ali dobro, hvala Bogu, ti si uvijek bio fascinantan što se tiče toga. Ono što, zašto ste vi danas ovde, to je mala priča i podsjećanje na 31. decembar kada su svi požarevački muzičari koji su imali potrebu i želeli i hteli i na kraju krajeva mogli da okupe ekipu u tom trenutku, da budete ovde u onoj čuvenoj akciji koje ćemo se svi rado sećati, ja mislim, celog života, to je Milion melodija za život. Vi ste nastupali i zabeležili ste onako jedan pozitivnu reakciju, bili ste ovde na trgu, ljudi, kada ste vi nastupali, došli su i maskoti i animatori, pa je oko vas, ja mislim, veći džumbus i gungula nije trebalo, nije se desilo. Svirali ste neki rock'n'roll, onaj XU rock'n'roll i to je onako, klinci su se primili na Tony Montana, na orgazam. Da. Da ti kažem, Ja sam imao tremu, znači, kao da sam, doduše nismo dugo ni radili. Svi smo imali tremu, šta ti? Da, prošlo nekih 8-9 meseci, cela ekipa nije bila na okupu, ne znam da li smo radili dve tezge, nešto, kao kućne varijante. I imali smo tremu, ogromno, bar ja sam imao, međutim, to je prošlo brzo, čak i ako se sećaš i kiša stala, ono, posle 5 minuta. Došlo je sunce, da. Super je bilo. Evo, tu smo da sviramo danas i da podsjetimo ljude da ako želite, mi akciju ne možemo da završimo dokle god da tih petero naših mališana, evo danas već šest, ne pošaljemo na lečenje. Reč je o Dušanu, Pavlu, Aleksiji, Dari, Luki i mali Petri. Za njihovo lečenje potrebna su ogromna sredstva. Kad kažem ogromna, stvarno mislim da nam treba negde oko 400.000 evra u ovom trenutku. To što smo mi uradili 31. decembra je samo jedna kap u moru, ali ne odustajemo od toga da se toj deci pomogne na sve načine, pa jedan od načina su i ovi koncerti. Na stranu to što
da li ćemo mi danas da zaradimo dinar, 2, 3, 5, 10, da li će neko da pošalje SMS na, za ove dečake i devojčice, manje je bitno. Ono što hoćemo da pokažemo je da skrenemo pažnju javnosti, da skrenemo pažnju svih onih koji su odgovorni i smatramo da ne može na ovaj, ja tako mislim, ne može na ovaj način da se leče deca prikupljanjem, jer sredstva su stvarno ogromna i ovo što mi radimo je pre svega da se vama zahvalim i da na neki način za Bubašvabe svi znaju, ali bit će ovde i muzičara za koji su tek juče počeli. Pa vas iskusne sam pozvao da pokažete i da okuražite ove mlađe muzičare koji će doći u naš studio, da to nije strašno, da ne boli, da je kao kod zubara, samo se opustiš i to i stvari idu svojim tokom. A s druge strane, da i na ovaj način pomognemo i da malo držimo pažnju javnosti nad sudbinom i nad lečenjem te dece. Dobro, mnogo smo mi pričali za jedan radio koncert, ja bih rekao, i sad predlažem da krenemo sa svirkom. Bubašvaba Acoustic Band. Samo da kažem, da se zahvalimo i tebi što si u ovoj velikoj organizaciji i što si napravio sve ovo. Ne samo ti, naravno, ali između ostalog, ti si taj koji kura ovo sve. Tako, svaka ti čast. Dobro, hvala tebi. Vi birate muziku, šta slušamo prvo, šta smo se dogovorili? Pa ovo, kao što smo joj počeli, imamo 10 godine. Kad je već pomenuo Vasa, da, Tony Montana, da. Ajde. Pomenuo ti. Stvarno nemam razloga za to, 10 godina je prošlo, a ja nju i dalje volim. 10 godina je prošlo kao pre, svestan sada više nikad neću biti njen, ali nervira me zašto, ja nju i dalje volim. Rekla mi je jedno, uzbilji se dečko, ja te volim. Gledaj oko sebe, ceo svet je naš. A ja kao svaki nadmeni Balkanac, uporno sam tero samo po svom. Sada je kasno za sve, e, Vlado, some. Nervira me zašto stalno mislim o njoj. Mara više stvarno nemam razloga za to, 10 godina je prošlo, a ja ju i dalje volim. 10 godina je prošlo kao tren, svestan sada više nikad neću biti njen, ali nervira me zašto, ja ju i dalje volim. Zaboravim se to. Forget baby. A ona je trpela, ta mudra mala, rekla mi je samo, ajde nosi se i hvala. Igao sam je trs u grad, tražit ću je. Nervira me zašto stalo mislim o njoj, mada više stvarno nemam razloga za to. 10 godina je prošlo, a ja nju i dalje volim. 10 godina je prošlo kao pre, svestan sada više nikad neću biti njen, ali nervira me zašto, ja nju i dalje volim. Ali nervira me zašto, ja nju i dalje volim.
pozdravlja vas Milan Nikolić, pozdravlja vas i Milena Jukić, kaže bravo, šta drugo reći, neka vas Bog čuva, evo, ljudi, mole Boga za vas. Radio bravo, bravo. ono što je meni uvek interesantno kad ste vi u pitanju, zato sam ja i ono što malo pre Švaba reče, od vas ljudi mogu svašta da očekuju. Znači, ne postoji stvar ako i, dobro, kažu da je to sad odlika svih modernih muzičara, ali vi ste to prvi uveli u praksu. Jasne. Kod vas je moglo od Silvane do Nirvane, ali do Slovce, zato što vi se muzikom bavite na jedini ispravan način, svirate dobru muziku. I svirate ono što ljudi vole, znaju. I mi što volimo. I ono što vi volite. Najviše. Tako da, ja sam po tom pretpostavkom tražio Arsena Dedića od vas. Tako pa da. Dobro, ti si tada bio baš u specifičnom stanju, zato je bilo neko raspoloženje, dobro, ali bez obzira ti kažem, bilo je super. Jest. A dobro, to je takav. Znate šta, uvek postoji društvo koje će da bira muziku. Znači, vi se sa tim... To je vaš posao, susrećete se sa kakvim ekipama, društvima, neko voli Smederevca, neko voli Bikinice, neko voli Silvanu, neko voli Tomu Zdravkovića, a eto, neko voli Arsena Dedića. I kad neko vam sa punim poverenjem to traži, i vi to znate, onda to govori nešto više. Hoćemo dalje. Idemo. Može. Sticam čudnih okolnosti, na svirkama se radi, svira svašta, traži svašta, pa ajmo ono, na primjer, to je. Da. Hajde, probam. Sticam čudnih okolnosti. Dok sam tonuo do sadu, ruku spasa si mi pružila. Time si me ti zadužila. Znao sam da si prevrtljiva i na onu stvar nasrtljiva. Tebi sam čuo za oblas, kako posrnem za tili čas. Kometerom, da te volim, kometerom, kometerom, da te volim, kometerom, kometerom, da te volim, kometerom. Nazim tata, a i ja je nisam slušao. Tebe sam te noći probao. Morao sam tebe probati. Morao sam jer sam bio lud. Morao sam sebe kazniti. Morao sam i sam imao kut. Kometero, da te volim, kometero, kometero, da te volim, kometero, kometero, da te volim, kometero, kometero, da te volim, kometero. Hey!
zanimljivo viđenje stvari. Buba Švabe danas u studiju Bravo Radio nastupaju, nastupali ste, eto, 31. A pre ova dva datuma, danas i 31. Koliko ste svirali u prošloj godini? Nešto do marta? Prošloj godini je bilo, je, zap, bilo, bilo je, bilo je nešto kad su pustili kao ono... Od maja je bilo jedno par meseci, do pa pet nisu. Ali ja mislim da nismo prebacili jedno 10 svirki. Pa možda sve ukupno, da, da. Više, evo da kažemo, više smo proba imali nego svirki. Da, da, da. Obično bude obrnuto. Da, probali smo, bila dobra domaća vina, rakije. Svašta ste probali. Svašta smo probali. Vidim da najavljajući ovaj koncert, bilo je razni komentara na radiju od vaših prijatelja. Jeste probali kiso kupus, jeste probali se kuva pasulj, imam dobro revarca pa da probate, imam domaću kobasicu i tako, kad su te probe u pitanju. Čini mi se da su svi muzičari prešli na te probe, a malo manje nove droge. Sad ja nešto komentarišem, ali ja razmišljam nešto. Bože, kad se sve ovo prestane, kad ovo ludilo i ovi lockdown i sve ovo. Može kad se mi svi raspojasamo, pa kad krene neko ludilo, ja nisam siguran. Ne znam, kad ovo eksplodira, ovo, boga mi, ne znam, vidjet ću. Ja mislim da ćete biti angažovani i četvrtkom, pa da je četvrtak bio dan kad se nikad niko nije svirao, ali vi ćete i četvrtkom da imate posle, imam takav utjesak, da će da se slave sad svi oni zaostali 18. rođendani, oni 50. rođendani koji nisu mogli zbog korone, sve oni... Koliko su samo svadbe prebačene, kao navodno od prošle za ovu godinu, pa pitanje za ovu, pa za sledeću i tako, prenosi se s kolena na koleno. Ono što za vas znam, vi ipak imate neki stalni radni angažman, dobar deo vas je, tako? 7 dana. Pola-pola. Pola-pola. Znači imate, neki od vas imaju stalni radni odnos, imaju neka primanja, ali za veći... Za većinu je to strašno. Znam, evo, bio mi je tu Dragan Salapura, pre par nedelje je bio ovde u studiju i čovjek kaže, postao sam stolar. Znate šta, svi mi imamo neku ušteđevinu, ali na kraju krajeva i ona ima neki svoj vek, na kraju krajeva opet ne možeš ni sve ni da potrošiš, mora da ostaviš neki dinar u kući. Ono što je meni malo zasmetalo, to je taj odnos države prema muzičarima, bar onima koji su redovno uplaćivali doprinose, bili su ono što se kaže slobodni umetnici, ali su sami sebi plaćali doprinose, država nije na njih mislila, iako im je uzimala taj novac, nije im isplatila tih 30.000 dinara koje su svi ostali dobili. Tako da su to neke greške koje su se desile, ali ja se nadam da će kroz ovo što prolazimo danas, mnoge stvari da izvedeno čistac i malo ćemo drugačije svi mi da se ponašamo. Sistemski da se to reši malo bolje. A na kraju krajeva možda će i ono što, možda će i muzičari posle svega ovoga i da traže neku bolju zaštitu. Neku alternativu. Neku alternativu od svega. Dobri ljudi, idemo na muziku. Sedam te dana čekam ja, sedam te noći dozivam, a tebe nema, a tebe nema da se pojaviš, a tebe nema, a tebe nema, ružo rumena, ružo rumena, ružo rumena. Sve bi dao, kada bi znao, kome si procvala. Ja sve bi dao, kada bi znao, zašto to nisam ja. Ružo rumena. Mi stara govori, ne daj da srce ti izgori, ono te laže kada ti kaže da druge nema, ono te laže kada ti kaže da je jedina ruža rumena. Ružo rumena,
se vidao, kada bi znao, zašto to nisam ja. Ružo rumena. Danas ste rešili da svirate samo skupe pesme, bih rekao. Samo ne najskuplje. Expensive. E da, pošto slušate jedan skup koncert, ja ću da vas zamolim da budete fini, da uzmete svoje telefone u ruke i da izaberete jednu brojku i da taj način pomognemo ovom četvoro dece. Ako želite da pomognete Pavlu, pošaljite na broj 3030, za Pavla dakle broj 773, SMS 773, za Dušana 755, za Dariju 918 i za Luku 871. Dakle, na 3030, za Pavla 773, za Dušana 755, za Dariju 918 i za Luku 871. Ako imate nameru da sa svojom firmom pomognete sve ovo što se dešava danas, ozbiljnije, ne marimo, podržavamo, kažemo bravo, uplatite koliko već u ponedeljak na žiro račun Solidarnosti online, koji glasi 170 003 004 830 5000 povlaka 51. To je broj žiro računa Solidarnosti i taj novac koji vi nama uplatite mi delimo na danas već pet jednaka dela, jer nam se priključila i mala Petra. Njem SMS nemam, ja se izvinjam, nije dakle namjerno, ne želimo da zapostavimo Petru, ali nemam njen SMS u ovom trenutku meni dostupan, ali već u sledećem javljanju ćemo imati. Eto, to su neke stvari oko kojih se okupljamo na svim ovim radio koncertima danas. Ako imate potrebu i znamo se, a mi verujemo ljudima, verujemo da recimo niko neće da kaže, ej, evo ja dajem 5000 pa sutra da ne donesete novac. Dakle, mi ćemo danas da sviramo i na Veresiju, što se nikad u muzičkom svetu nije dešavalo. Na Recku. Na Recku sviramo, da, ono. Na Recku sviramo. Dakle, dovoljno je da samo napišete u komentaru naše stranice Bravo Team, hej ljudi, za vas dajem, za ovu decu ja poklanjam, za ovu svirku danas Buba Švaba Akustik Benda poklanjam 5000 dinara, donećete do narednog petka i mi vam verujemo. Zašto? Smatramo da je razlog i da o tome govorimo, zašto ćemo vam verovati više nego I suviše očit. Ljudi, svirali ste jednu skupu pesmu, hoćemo sad još neku skuplju ili... Jednu internacionalnu. Jednu internacionalnu. Na primjer, Kotor. Ja samo moram da kažem nešto, tiko mi je SMS, nismo spomenuli našu stalnu članicu orkestra, Markovu suprugu, našu Milicu Pavlicu, oni su dobili sina pre dva meseca. Čestitamo. Evo, pozdravljamo te, Mico. Ljubi ga djede. Evo, to ljubi ga djede. Vas ovo živjeli, vas ovo. Živjeli, evo. Kako se zove unuk? Filip. Pa vidio sam ja, zato ja kažem da ima tu i devojaka u bendu. Ja sam studiozno se pripremio za ovu emisiju. Jedino što sam propustio momka za kahunom, ali to je... Malo ćemo da sredimo, radit ćemo na PR-u Buba Švaba ovih dana. Dakle, Kotor. Idemo. Gospodar je bila u gostima.
je krila odbojne mirise. Stalo se sećam i kotlom uračim kad opet pomislim kako s nama miruje, kako prstima šapuće. Kako s nama miruje, kako prstima. Šapuće, kako usnama miruje, kako prstima šapuće. Wow, sviraš ti jedan od dvojih omiljenih pesama. Ne znam zašto, ali volim tu pesmu. Nekako ima nešto, ima, što kažu, nikad mi nije bilo jasno kako se pravi hit, ali sam bio majstor da prepozna hit. I to sam ljudima govorio. Jedan mi je bio Čedo Marković, znate Čedo Marković, je čuno pevača i tako dalje. I on je došao sa novim albumom, ono, nije se još ni pojavio, nosio je tako svoj CD u ovome. Ja sam mu rekao, žal iz mladosti će ti biti hit na ovoj pesmi. On kaže, pa nemoj, molim te, pa evo imam ovo, Ne točite mlado vino, to je Sanja Ilić, Balkanika radio, to će biti čudo, to gru. Rekao, Čedo, ovo će da ostane. Čak mu ispričam kako taj spot treba da izgleda, kako sam ga ja video kad sam čuo tu pesmu, jer je mene našla ta pesma u nekoj priči. I on me poslušao. I napravio takav spot. Tako da, ne znam zašto, ali čini mi se da ja, valjda dugo godina sam radio, 30 godina, pa onda imam potrebu da prepoznam stvar. I kažu, Vaso, kako slušaš kad ti nama u jednom trenutku stizalo mnogo materijala, donosi svaku disku i tako dalje. Ja danas svim muzičarima kažem, ljudi, u 30 sekundi i u prvoj strofi, ko stigne, svi stižemo do refrena, ali ako u strofi i do prvog refrena ništa nisi rekao, nisi Bregović da te slušamo do kraja. Znači, tako se pravi pesma i ako želite da budete nešto i da valjate, to mora tako. E sad, neko će reći, ja Vaso, pa mi ne pravimo hitove, ja kažem, dobro, praviš muziku, te neko sluša, pa pravim, pa pravi onda. Pa pravim, ajde, vidim šta ćemo danas da slušamo. Pa hoćemo da šaramo, ajmo sad, na primjer, ovaj U drugom životu. U drugom životu, Stefan Živinović, muzika iz serije Ubice mog oca. Pa znaš šta je Ubica mog oca, Biljak, Šunka, i ostalo. To je istina, pravi. Tada znao život da ti dam i tako krenu sećanja na ove i ove čaše iz kojih pijem sam, a da je sreće na jastuku mi tome, nekad ljubio najbolje što znam. Ljubavi, prerano sam upoznao tebe, prerano te otero od sebe. Moja makar u drugom životu. Ljubavi, prerano sam upoznao tebe, prerano te otero od sebe. I možda neću s tobom doživjeti istotu, a bit ćeš moja makar u drugom životu. Oči da vidim tvoje lice i punem one koji pesme biraju. Tako krenu sećanja da lome i ove čaše iz kojih pijem sam, a da je sreće na jastuku bi tvome, nekad ljubio te najbolje što znam. Ljubavi, prerano sam upoznao tebe, prerano te otero od sebe. I možda neću s tobom doživjeti istotu, a bit ćeš moja makar u drugom životu. Ljubavi, prerano
kojim sam upoznao tebe, prerano te oterao od sebe. I možda neću s tobom doživjeti slotu, a bit ćeš moja makar u drugom životu. Od ovoga može da se rikne. Više puta. Ljudi, ono što je meni ono fascinantno kod vas, a to je ta neka vedrina. Znaš, muzičari se i menjaju i prolaze neke ekipe i dolaze i odlaze, ali evo i vi ste promenili dosta toga. Ćira i ja se znamo još iz ratnih dana. I... Da, vi ste bili još tamo, nažalost. 91. pa smo obnovili gradivo. Podnavljali 99. i tako dalje. Ove, ali je taj duh Bubašvaba uvek bio ono nešto, znaš, oni su ljudi koji, evo, malo pre, te proba, te... Znamo koji je ubica mog oca, Rakija... Više puta bilo. Ove, od vas čovjek uvek može da čekuje ono neočekivano. I možda je sad ono kao kako neko traje. Pa traje zato što to muzičari zaborave, znaš, ono, dođu čoveku, ulaze ljudima na veselje, na rođendan, ne znam šta, i dođu smrknuti ko da im je neko sve pobije po kući. E, reću ti samo jednu stvar. Prostim jezikom. Mi između sebe se jako volimo, poštujemo i štitimo. I da. Jedan kod drugih dolazimo, viđamo se, slava, e, dođi na kaficu, na čašu vode, koliko ima. Voda nikako. Znači, prijateljstvo je osnov svega. Ma, da. Pa dobro. Posle svirke isto gledamo, ako ima, kako ima, ko vremena. Odemo, na, pošto radi tako pumpe, pa, na kaficu. To je ta pumpa. Mi stalno imamo neku temu, stalno pričamo, stalno se družimo. Nije ono, završimo posao, čao, čao. Dakle, to je recept. Ako ma, želite dobar med, pre svega morate budete prijatelji. Evo, primer. Švaba i ja. Skoro 40 godina sviramo zajedno. Bože, ko bi rekao da se... Klinci sa 45 godina smo krenuli i tako. Čekaj, pa kad smo radili ono u Kumu? Dobro, ja sad imam jedan vrlo bit... Da, sad si se ti setio, ja sam o tome htio. Ja vraćam baš film, ali ne mogu se setio. Radio Bravo ima 22 godine danas. U sunce ti. A vi ste svirali na prvom rođendanu Radio Bravo. Mi smo tad bili tako moćna firma da smo mogli da angažujemo Bubašvabe i da angažujemo orkestar Gordana Tašića. Dva orkestra su svirala, cigla nekih 500 ljudi. Strašno. Pošto nismo mogli, tad nisu bile ove velike svadbene sale, pa smo pravili rođendan na parkingu hotela, odnosno... Ispred Kuma, na parkingu. Kuma je bio naš rođendan. I zato sam sa radošću vas i pozvao. Kažu, ne smeš nikad da zaboraviš, vi ste to tada odradili za večer. Je li tako bilo? Znači, da, bez kinte, bez dinara, bez ikakve garancije, jednostavno ste htjeli nama da pomognete da naše klijente i naše goste u veselima... Da, tamo su bili Despa, Erwin Kema, jest. Svi zajedno, Lela, koji da, je bio, ne sjećam se svi, bile, i Gordon Tašić, da, tada je neprikosnoven. Tu dobro, ono što, kad je Gordon Tašić u pitanju, ajde da sad, da kažem jedne, možda nešto što malo ljudi zna. Bora Dugić je izvanredan prijatelj sa Gordanom Tašićem, Bora Dugić je maestro, to se kaže za sve muzičare i moramo da poštujemo tog čovjeka zato što to radi na internacionalnom nivou i predstavlja srpsku muziku na mnogo strana, ali on recimo ima reč o Gordanu Tašiću koji kaže, možda Gordan Tašić ne poznaje muziku koliko svi mi ostali, ali Gordan Tašić to parče muzike što zna, zna ga do savršenstva. I Gordon Tašić je svirao na solističkom koncertu Bore Dugića u Sava centru. Samo zbog toga što to što zna, zna ga do, taj deo što zna, zna ga do savršenstva. A to je taj duh. Stiga, stiške dvojke i to Gordon Tašić ima u malom prstu. I to je neprikosnoven. Tu je neprikosnoven i zato je i Bora Dugić ga i pozvao, ali ima i tih nekih prijateljskih relacija. Hoćemo da nastavimo sa muzikom. Hoćemo jednu pesmu koji podsjeća me na Ćiru uvek kad je pevam. Kaže, kosa do ramene. Da li si se pitala, je li prazna postelja? S one strane kreveta
sa mnom kad si živela, je li prazna ostala? Da li su nas izdali oni dobri anđeli koji su nas čuvali, bitku su izgubili ili su prosto zaspali? Rosa do ramena, srce od kamena, u tvojoj koži miseri su rasuti. Baš ti nedostaje, sad kada ostaje samo jedan od bivših ljubavi. Rosa do ramena, srce od kamena, u tvojoj koži miseri su rasuti. Baš mi nedostaješ, sad kada ostaješ samo jedan od bivših ljubavi. Si priznala da bi mi se vratila. Ali su nas izdali oni dobri anđeli koji su nas čuvali, bitku su izgubili ili su prosto zaspali. Rosa do ramena, srce od kamena, u tvojoj koži miseri su rasuti. Baš ti nedostaje, sad kada postaje samo jedna od bivših ljubavi. Rosa do ramena, srce od kamena, u tvojoj koži miseri su rasuti. Baš mi nedostaješ, sad kada postaješ samo jedna od bivših ljubavi. Samo jedna od bivših ljubavi. Kosa do ramena, srce od kamena, u tvojoj koži miseri su rasuti. Baš mi nedostaješ, sad kada postaješ samo jedna od bivših ljubavi. Kako ljudi sviraju. Evo kažu, sad da vam čitam i komentare, bravo, bravo, gospođa Darinka, pa onda Srđan Cvetković, ako brinete, on kaže top zvuči. Ako brinete, Marija Perić, moja drugarica, kaže odlični, Nenad Paunović pozdravlja ekipu, da vidimo šta još imamo, imamo, dobro, to su komentari u porukama, a da, javila nam se Milica Pavlica, i nama je pisala, nije samo tebi pisala, kaže veliki pozdrav od pevačice najboljeg benda, pozdrav pevačici najboljeg benda, ponosna na svoje Buba Švab. Svaka čast, bravo, radio, super ste. Hvala Milice, super si ti, nadam se da ćemo imati šansu. Evo sad ću da vam ispričam nešto što je nama nekako namjera. Čim prođe korona, imamo namjeru da sve ovo što radimo na radiju, radimo za ozbiljno negde pred publikom. Jer ovo je lepo, eto, družimo se ja i vi, slušaju nas neki ljudi, ali da sve ovo ponovimo, da sve ovo bacimo i na YouTube, da sve ovo i sakupimo neki stotinjak ljudi, da nas vidi i da se družimo, jer mislim da ti kontakti nam danas najviše nedostaju. Nedostaje nam to druženje, da te neko potapše po ramenu, kaže, super si bio. Sve ove poruke, SMS-u i sve to nešto kao cool, ok, dobro, daje ti neku energiju i sve ostalo, ali je jednostavno potreba je valjda svih ljudi koji se bave muzikom i bilo kojim javnim nastupom da oseti reakciju, da oseti energiju od strane publike. Kad toga nema, to je ono što ti kažeš 31. kad si imao tremu. Da. O, Vlado, čak i ta deca su valjda u nedostatku i ta njihova energija prenela se na tebe. Deca su dolazila, znaš ono, uvrtila se kod. Znači, jedan trenutku je pukalo, znači ono, generalno smo svi željni tog nekog.
I to je neka moja ideja, ja sam pričao, bio je Babakaj, u prošle subote su bili ovde i mi smo pričali na tu temu, u varijanti je hajmo da nađemo neki prostor gde ćemo, ne znam, da kažemo je, narednih 7 dana sviramo, svi ko hoće, dođite na nastup, dogovorit ćemo kad, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, od tad do tad se svira, pravit ćemo i jam session, svirke i svašta nešto. I opet, da ponovimo ovu priču, ne verujem da možemo da se ikad više desi da se sakupi 2 miliona dinara. Mislim, volao bi da me narod opovrgni da kaže, evo, 5, nema problema. Vrlo bih volao, ali čini mi se da nešto što se dogodilo Požarevcu 31. decembra, to je to zajedništvo, mora da se neguje i mora da se obnavlja. I tu nije bilo sujete, ni jednog trenutka, nije bilo loše reči, vidim, znaš, vi kod muzičara najteže dok se oni povežu. Čak ni tu nije bilo nervoze. I to sam pratio. Da, obično je to neke... Ono kao, ajde više, treba da sviram. Ne, sve je to bilo ono kao cool, opušteno, brate, nema problema. Čak, da budem iskren, ni to ozvučenje nije bilo ne znam kakvo. To je bilo ono, hajde se čujem. Da ne galamim. Tako da sve te neke priče padaju u vodu kad imamo dobru ideju, a mislim da ovo o čemu govorim, to ćemo još iskristališem, ali pretpostavljam da ste za. Dobra ideja. Da smo pričali između, mi muzičari nešto između nas, dok smo tu bili krizi prvo, da se prvim lepim vremenom da se sve to ponovi. Da, svakako. Pa dobro, vidjet. Čak, imat ćemo čak možda i gitarijadu, pa možemo da napravimo i pred gitarijadu, ako se do tad normalizuje sve ovo sa COVID-19, pa možda napravimo i 2-3 dana pred gitarijadu, nešto, uči gitarijade, eto, neka priča, uvijek ideje postoje, samo treba da se obezbede neki tehnički uslovi, a koliko ja znam, ozbiljni muzičari imaju i razglase, imaju sve to što obično bude najveći problem je ta tehnika, tako da... Naći će se načina ako ima volje i ako ima želja, to vidim da ima i želje i volje i mislim da pokazali smo nešto što, kažem, opet moramo da čuvamo i nešto na što smo ponosni, pa i vidim da postoji potreba da se ponovi. A ne samo kod vas, kod svih ljudi. I Pavo Nikolaš su mi to pričali, i Babakaj mi je to pričao, i svi ljudi koji su tamo bili, tih dana, evo i pop-up band, odnosno Sofija i Mornari, oni su bili i oni imaju potrebu da sviraju i da to ponovo radi. Što se tiče opreme, nije problem. Znam, vi ste moćni potkovali. On je jeftin, znaš, on će to vrlo povoljno da izgleda. Dobro. Za 2 travarice. Za 2 travarice. Nisu mladi svirao. Hajmo dalje na muziku. Što smo rekli da promenim sam instrumenta? Stavi muzik, da, uvek se setimo na svakoj svirci nekih naših drugara kojih više nema, setimo se i naših kolega koji više nema. Poslednja igra Letira, Nataša. Da, može? Sve je tu. A gde je Nataša? Da, bome. Svanulo te i tako, a ostao je ključ od stana i papir od čokolade, zaboravljen upaljač od soka prazna flaša. Sve je tu, a gde je Nataša, muči me to, a gde je Nataša, jojojojo, a gde je Nataša, muči me to, a gde je Nataša, jojojojo. Odnela ga zora, niko nije rekao ide, a vratiti se mora, a ostao je ključ od stana i papir od čokolade, zaboravljen upajač od štoka prazna flaša. Sve je tu, a gde je Nataša, uči me to, a gde je Nataša, jojojojo, a gde je Nataša, uči me to. La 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 la
je to, a ne je Nataša. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. O, kad se setim, kad je ova pesma nastala, kad je to bilo, Bože. Šta vi volite da svirate? Najviše. Šta vam je ono? Sve. Sve. Ajmo, ajmo dalje. Sve što je sa distorzijom. Sve što je sa distorzijom. Ajmo, dva smo sveta različita. Jedan Tomo Zdravković. Šta ti je? Si ga pomenuo. A, malo pre sam, da, da. E da, pozdravljam vas Davi Špengler, znate tog čovjeka? Da, da, da. Pozdrav za Bab i od Špenglerića. Sunce li mu Žakova. Sonja Mirković kaže 918 30 30. Žika Korunović, svaka čast, pozdrav za moje drugare. Žiko, kolege naše se javljaju. Eto, ovaj, 500 ljudi vas je do sad videlo na ovom nastupu. A mi samo tebe. Ajmo da. Ajmo. Thank you.
znam da mora i da prođe, jer ti i ja dva smo sveta različita, jer ti i ja ko to zna, ko to zna. Dva smo sveta različita, jer ti i ja ko to zna, ko to zna. Kiša je padala, ja sam plakao za njom. Ljudi nisu navikli da vas slušaju ovako kako mi to danas radimo. Vi kad krenete u svirku, to se svira ono... Koliko vam blok najduže traje? Se seća neko? To je, ono, ono, to je kao u onom filmu I konji ubijaju, zar ne? Bude I takvi danas, znam. Bude. Vas oterali smo, Boga mi, po par sati. O, po pet, šest, nestaje, ja mislim da je... Da. Ali dobro, znaš što, to sve zavisi od veselja I od raspoloženja I od svega. U principu, važno je da... Narod bude vesel, da smo mi... Ja moram da priznam, kad god sam bio na tim veseljima gde orkestar nema pauzu po 2-3 sata, ja sam se divio, ajde manje više pevačima, oni imaju I zabavno, pa I harmonikaše, znaš, I oni to promene. Pa I ovi na gitari, oni imaju neke solo deonice, ali ritam sekciji sam se uvek udušiljao. Bas I bubanj, oni su ono, on, drum and bass. Drum and bass. Još ako krene u dvojku, znaš, ono, I to isti ritam, pazi ti sat vremena držiš tako. Šta ti je Vlaško? Znaš kako vas je, staviš pelenu, zaboraviš na vruću supu... I pomisliš da radiš u Juri, jel? Nemojte ljudi, nemojte u moj bunar. Ove, dobro, ajmo dalje, tu smo polako, pa evo sviramo već nekih dobrih 52-3 minuta, imamo još nekih 15 minuta svirke, pa... Ajde da ispuštujemo je narod. Može, da su tek raspio, tek sad, znači, malo pre izašla nekih guzke, rešio sam. Ajde. Ovo biše u čast našeg Džeja. Da. Ajde, za Džeja. Džeja. Sećanje na Džeja. Sam želja u sana tvojim
više plaču, jer rekla si zbogom. Pitaju noći, zašto te nema? Zidovi beli plaču za tobom, jer tvoje reči ne čuju više. Da najviše plaču, jer rekla si zbogom. Idu na laže, ako ti kaže da ima ga više. Pa ni sa Duna, koliko sam želja u sana tvojim. Dobro. Još jedno od koje može da se naježi smo se svi naša onog trenutka kad je Vlada rekao u spomen i sećanje na Džeja, zašto nas je sve dotakla Džejeva smrt. Ne možemo da kažemo da smo, da nam je bio nešto idol i uzor u načinu života, daleko od toga. Ali ono što je stizalo kao vest, i ne o tome, njegovim pesmama, sve ih sve znam, čak i one Da si moja devojčica i Mrak, mrak i tako, Brze i spore, sve ih znamo, i to je interesantno. Ja se sećam kad se on pojavio, ja sam se smejao kad se pojavio, pa na onoj prvoj, znači njegova prva ploča, Zar ja da ti brišem suze, tako nešto. Se rekao, znaš, u to vreme su pevač, moja pozituru, što bi rekao Radovan Treći, on ima glas, stas, frizuru, on ništa od svega toga, ni stasa, ni glasa, ni frizure. Još nizak, onako. Nikom nije, ali su Marijeni Futa očigledno u njemu videli nešto što je, zašto su znali, naravno, i sve pesme koje su mu dali kao i komponovali su praktično rađene za njega i njegova je priča, ali smo se svi u tim pesmama našli. I ono što je, zašto nas je sve taklo, cela ta priča, životna Džejeva priča je bila, Bože me sakloni, sačuvaj, znaš. Ali ono što je dolazilo do nas i ono što smo svi mi pamtili, nismo pamtili da je bio džanki i tako dalje, pamtimo da je volao tu dorčelsku sirotinju, da je svi znaju priču da Džej ode u pekaru i kupi kifle i deli ulicom celom sirotištu. Malo pre smo pričali i pevali smo Tomu Zdravkovića, koji je isto to radio. Isto priča, samo da, možda malo drugačije. Imao priče za onu malu cigančicu koju je zaružena. Ružo si prodala nešto danas, kaže, ništa, slaba noć. On kaže, daj mi to. I ceo bakšiš iz dva jelena joj je dao za taj buket ruže i okej. Okay. Traže drugara one pare za taksi, kao pa kao de ti je lova, kao što smo uzeli na srci, pa kao nemam, dao sam sve njega. Moj burazir je radio u parking servisu u Beogradu, tad baš na Dorčolu, u to vreme, kad je on onaj kafić njega, znaš. Aha. Ali, a nebitno, naravno, on uvek nije parkiran onako kako treba i ovi mu dizali automobile, on čovjeku ništa nikad nije rekao, čak i mi onako časti iz kešera ih i kaže, ajmo sad na piće. Znači, pazi, oni mu uzmu, naplate, ono je ništa, tako da je bio generalno neponovljiv. Kakav takav, mislim. Ali. Takav kakav je. Na kraju krajeva i on je govorio da o svom životu, da nije dobro to što radi, ali da jednostavno to je to. Dobro, bar je ukazivao deci koliko toliko. Koliko je moglo da se kaže. Ljudi, deco, nemojte ovo da radite, ali je, eto. Koga ćemo sad da slušamo? Sa kiše na kišu, ali sad ćemo letnje kiše. Ako se sećaš, ja sam pozvao 31. kada je bilo loše vreme, kiše, ja rekao, ajmo letnje kiše, roteremo ovu kišu i onda... Da, naš kolega Cukić, veliki prijatelj. Da, Cukić je ovde redovan gost. Dolazimo redovno ranije. I mnogo prijateljima među požareljenima, to je istina. Buba Švaba Acoustic Band. Thank you.
Čuli smo Cukića, 14 sati i 12 minuta, slušate radio koncert Bravo Radija, danas sa nama Buba Švaba Acoustic Band, dosta toga lepog smo slušali i pričali smo o mnogo čemu, nekako da privodimo ovo naše druženje kraju, red je i ja bih vam se zahvalio pre svega u ime roditelja i ove dece koje, za koje smo ovaj koncert priredili, a sa druge strane, hvala vam što ste nam priredili sat i nešto malo više kvalitetnog programa i nečeg lepog, neko iznenađenje za naše slušalce, jer svi danas nešto idemo na playback, pa ovaj, čak imam utisak i da se neke druge stvari koje ne bi trebalo se radi na playback tipa politike, i ona se igra na playback, ajmo da sviramo bar na radiju uživo, ovaj, da se vidi da to bude live. Da ne bude tako. Danas sa vama bili na Radio Bravo Buba Švaba Acoustic Band, za kraj, Vlado, šta ste nam spremili? Pa za kraj nešto što je uvek išlo na početku, ono, i što ne može da prođe ni bez jedne kafanske večeri, ne znam,
u Doratu, u Gali, ne zaboravim, u Labudu, Slavni prolaze 100 stvari. Pa nema mesta gde vi niste nešto svirali. Ne, ta pesma svuda ide, znači Jesen u mom sokaku, znači svi smo zaljubljeni u tu pesmu. I istine, mnogi su zaljubljeni u tu pesmu. Čika Tozova, da. Čika Tozova. Slušali ste koncert Buba Švaba Acoustic Band na Bravo Radio. Hvala vam, hvala Buba Švabama, hvala svima vama koji ste bili uz nas. Pozdrav svima.